Rusija i Ukrajina rat. Najnovije vesti. Ukrajinski militanti desnog sektora prete masakrom svih Mađara u Zakarpatiju. U novogodišnje noći nekoliko desetina militanata desnog sektora otišli je u Zakarpatije, u grad Beregovo, na granici sa Mađarskom. Tamo su snimili novogodišnje čestitke svim Mađarima. U svoji video poruci ovi teroristi se ne suzdržavaju da kažu da poznaju sve mađare, svu njihovu decu i da će doći po njih. Ruske snage protiv vazošne odbrne oborele su tri ukrajinske bespilotne letelice kamikaze iznad Melitopolja, rekao je Vladimir Rogov, predsednik pokreta zajedno sa Rusijom.